rade sa pionirima i s kadetima. Znaš, ne vode super ligu, ne vode... Ali svi moramo da budemo tamo. Glupo da nemam reći. Zaista smiješno, pa je. Zaleć. Zaleć. Zezam se ja, tako Hrvati govore. Zna, zna. Počinje. Imaj da je slomit ćeš se odatle. Idite gore, nemoj da mi to zaklanjaš me. Alo. Ne kažem vama dvojice, nego. Jel ja smet? Ne, ne, ti i on. Pametan faul. 35 metri. Pa da je S. Mihajlović, pa ajde da se nadate. Paci, slomit ćeš se sa tu. Pa paper ćeš dole. Nemoj se imiš. Ako ćeš da prolaziš, prođi sad ovuda. Šta, bravo, treba je odmah ugo. Šutni karton za gostujućeg igrača sa brojem 6, Nikolu Mitrović. Stojić je tek sad skužio oko toga. Ja šutni. Si našao rešenje? Šta ti, ne znaš, majke. A otko tebi je petica kad ne znaš što da rešiš? Šta? A ne, nego ti nisi bio na tom času kad se to pokazivalo. Mora si pobjega su času. Bravo, Mišu! Koliko vidiš ti ti zlaje lepe? 50. I koliko je 10 drugo ima prstina? 50. Šta pričaš malo prije? Sad sam izgleda. Pa to. Ali nemoj mnogo da se napraviš neke znači, bavanje. Ako tamo lipo sreće, te nije onda bilo. Žuti kartun sa građanakom sa brojem 6, Slavoj Milazarević. Još slavio jedan zadatak. Da ti dam lakši, da? Daži gre mali, ajde mali! Ajde Đuta, ajde malo Đule! Ajde Mišu, ajde! Ajde Đule, ajde Đule!
Ajde, ajde, ajde malo. Ovo mu je bilo iskreno, nisi da se radi. On je vrlo iskreno izveo. Jeste, jeste, pa iskustvo kaže. Evo ga, ajde, ajde. Ajde, Đuka. Ne ga muči. Ajde, Griš, uzmaj, Grišu, ajde. Ajde, Acu, ajde, Vaske. Da, probaj, bule. Faul! Sad neko spot. Vi ste da ćete ovaj iz obezbeđenja, lakše je to malo. Koliko krava ima noga? To ću da kad ima jedu. Ni, razmisli još malo. Pravo ovo, prebaca živi zidi i pogodati vola, ništa više. Pojačao u poslednje vreme. Šta sam te pitao? Eto ti sad fazoni da gledaš društvo. Si zapamtio? Tamo imali jednu utakmicu Sloboda, Radić i Kraljevac, sudija nije izašao iz kruga jedno 40 minuta. Ali sve je vidjelo. Ko? Možda, ne znam. Nula, nula Sloboda, poluvreme, sve da vam pa zavim. Jeste. O, Bog te
daj jedan pas kako treba. Ajde, ajde, jes tu! Bravo! Ajde sad! Unutra, unutra! Bravo! Bravo, sad, bravo, mali! Još treba, još! Bravo, ajde! Bravo, treba! Otvoren! Odlično! Bravo, mali! Ajde, ajde! Odluči se. Nisam vidio može jest, ali odluči se odmah. Za čega tamo pa ovo. Pa ne buniš ovaj dečko. Pa vidiš da se ne buni ovaj. Ja. Baš tako. Jeste, vjerujte. Ćao. Se ovaj smije. Pa šut nije ti, kad ušla na levo, ovom dešnjak, iza namjesta na desnu stranu. Stavku, ako ima, ima valje levo, dobro. Pa kakvi ste mi kralje. Pa može da šutne, ali sad ću poraditi. Zapravo jesmo da jesmo. Timo Mace, ljubiće sa brojem 17, Vladimir Lukić. Sad mi treba da naučim pravo da šutne levo mi desno. A koji je taj? Koji je taj koji zna i levo i desno? Pa zato da puta jeste ovdje gdje jeste. Da su naučili kad treba da šutu i levo i desno. Ne bi bilo tako. Ne bi kukali svi ovdje. Kod nas. Kod nas. Čiji si ti? Izvini, čiji si? Je li rekao za nas kod njih? Bravo. Bravo te, bravo. Ajde, pobjede. Aleksandar je ponov, vidjela sam da je donosio. I ne sa sudije. Bravo, nije ga! Dete, dete, mi zlopci vas pravite, ajmo! Ajde, mačo! Slažem se i on. Publika zna se, upozoriš nas. To, sudija, ajde. Dobro, trudio, sajmo dalje. Daješ ga, Nikola! Sada je Uroš ovdje, pa ide na skok. Ne,
Daj, daj, neko tako. Napred, Bicak, sam, sajde! Daj, Đup! Bravo! Pošao! Evo ga, Mičko, strašno. Da stiže. Hvala na obaveštenju. Stigla mi kamermanka. Ajde, Čupo! Dobro. Sede se, novče. Aj, Mičko, tamo da uhvatiš gol. Pođe navijača. Da li se snimio frajile? To je u 9. Pa trebao je za novice da snimio. Se primio novice. Snimi ovog vašeg trenera, on je kralj. A mnogo je bolji bio u Užicu nego ovdje. Bjelki. Pokvario je prosto. Pa i vaš trener nešto nije tih. A ovaj je urlo, znaš kako. To je sasvim normalno, ali nije treba da urlaju. Radite malo sa trenera. Trijedan je bilo... Vaš urlo možda bi bilo bolje. 3-1 je bilo zato što ste dali golove, nešto je on uzelo. Što ste dali golove. Šta ste vi u klubu? Snimate li samo ništa? Ne, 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 nisam ja ništa u klubu. Niste u klubu uopšte, onda ti. Šta imam ja da govorim što ja hoću, nisam niko govorio.
Rudna bogatstva Svazilenda. Se treći. Nova izmjena u ekipi mače. Priključuje sa brojem 14 Dimitrije Kostadinović. Nas. No, još jedna izmjena. I treća izmjena domaćeg tima. Naš igrača sa brojem 7 Milana Milekovića uigruje sa brojem 15 Branislav Marković. Ili samo onako? Snimate nešto? A šta su onda kačili u gradu Dimke i Marinko na, ispod hotela tamo na, na onoj? A možda uspodno prenose. Visili su na banderi obojica. Ajde, ajde, opet koji ljus, pa možda naš link ide. Znači, mati snijeg. Jao, zaboravila se da ti kažem, nisi ni bila. A čuo si? Koga si čuo? Šta, da? Izlazim ja jučer, krenula do marketa i sretnem na, ne jučer, treći će sam bila. Na ulazu u stadion sretnem gradonačelnika, trči, znaš, krenem na stadion. Ja sam, ja sam pitan s kime ću da trčim, on kaže, ajde, tamo se vrati, znaš. Ja se vraćam iz prodavnice, oni svi će trčati do stadiona. I ja, rekao, gde je Mičko sad da vidi? Mogu da kažem gradonačelnik iz Vesiću, maratonac. Kasno.
Kako si istrči, s jedne na drugo, a? Da, ja mislim da ću sam polomiti majke, sad se lako to ima skroz. Nije dvojica se baš bliže. Ma nije ovo. Sad da vidiš, ti će pusti bradicu. Sinoć, ja uzimam izjavu na bazenu, a deki kaže, šta je to promjena gradonačelniče, znaš, on pusti bradicu. Ona kaže, Tanja mi je rekla da je okej. Okay. Ja kažem, izgledaš mnogo ozbiljnije. Pa, čula na slučanje kako su naprednjače. Kepa? Ne, to je. Svi se klonira. Gledaj, ovu stranu svi se klonira. Dušan Petrović, Bradica, Srbija gradonačelnik Bradica. Ja? Srbija pobedila 12-11. Svi imate Bradica. Ja se okrenem levo kada lučanja mi se obi kao za vodica. Sad se zastavlja. Ne, a dek je rekao kao dobro došli u klub, kao znaš. Još, Mičiću. Bravo! Bravo, man! Bravo! Isa, evo ga! Evo ga Nikolić. Bravo. What's it said? Sada je ovdje S. Mihajlović, ali nije. Kreni Radukiću, nemoj biti u kopu. Bravo, Mari. Preskači. Bravo, Belka. Desno! Nije te čuo. Ja čuo. Mi te čujemo. Ja čuo. Mi te čujemo. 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 Mi te čujemo
treneri smo profesionalno deformisani da pričamo. Šta se ne dobro? Sam se to umesto čekala. Ovo nešto je. Nekad je. Pasivno. Bravo, ubedljive najbolje danas. Najzvanje. Zaleđe. Nova izmena ekipi Maksove, biće sa broje 13 Živko Karaklić. Ja sam rekla. Teren će napustiti sa brojem 2, Dušan Mitrović. Bravo. Pitao sam da dva zadatke da rešio. Rekao je da će vezati pojas. Šanero, desi. Miško, ti baš imaš lepo izgledo i duži. Miško. E, muko moja, sam. I duži se. Da, da. Sam pucam ovu. Umaš joj stadion. Em, probaš joj stadion. Još jedan kako je sam operanom. Kad si premašio stadion? Ono sneg, onaj zadnji kad je. Da, bilo odloženo kad je. I šta se, trebao da snimaš? Pa mače nisu. Ne, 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 ja ću na koji stadion? U Krčadovo. A je li bila tamo druga utakmica? Nije. Rekao da nisi snimio to drugo, zato rekao. Dobro. Zove mene, da li odbiraju dva stadiona? Kažem, gde si ti? Otiša. I onda trgva. Ja, šta nam je sa ovim kolegom? Jel drži on u radio i televiziju još uvijek? Ilija, drži. Još uvijek, da? A šta, kad je bila druga utakmica? To je bila ova druga utakmica? Da, odložena. Bila je odložena, znaš, ona je bila u karantinu na Zlatiboru, pa se nervirala, pa se vratila, pa... Da, bila je odložena. Da. Sve je sreća bila. Luka, Samiš. Marija se... Šta, izdala ti ove dečke, ja? Je, to je bilo kada je bilo na kanalu, ja? Je, to je bilo i čebali sve. A u teči, izdala ti Miška, jel? Da, ja nisam putovala za Užice, izdala sam da išla je sama. Jeri se za 11 minuta. Za 11 minuta. Lično je bilo desno, dodao, a daj.
Ideš loptu skroz gore, pa loptu skroz gore. Pa znaš da je pomoga, ali on osuđen, gle majke. Nema nikoga. Gle majke. Ovo je nije sunce jako, inače bi se... E, da voda pala kiša. Igrao sam. Goman, goman, bravo. Sreća, Miško, a? Sreća, sve je bilo. Cijel dan opočni, hladan me vetar. Hvala mi tam poljem pije. Dino! Če nas utrovati. Evo, Dino! Pa daj mu odmah. To je pijem! Može! Tam. Hladan vetar poljem pije. Šta ja sve hoću? Moj dobar dan, da sam ja neka matora. Da ne spavaš, da više je to. Eći, je bilo na bazenu? Kako je bilo na bazenu? Pa odlično, bilo je puno, dobili smo duše 12-11. Aha, nisam bio u šaku, zato. Fino tamo, fino. Pa da, nisam bio u šaku, znači došao. Imaš potpilila sam na... Na pesku? A, odlično. Kaži, ono moj puno da ovo se što kao pa... E, a kada će biti otvoren? Od ponedeljka. Ja. A može biti nešto kao mjesečna i to? Ne znam, to me svi pitaju, ne znam što mjesečno, kako vam je to mjesečno, ne razumijem. Pa nešto, kupiš mjesečnu kartu, nešto. Pa ne znam, ali je to, što da im se predložim. Jedan da nekako to će biti godišnji kako, da možda da znam. Pa gdje godišnje, to je... Dobro, zatvoreni bar sve mi stavim, šansu da će uzeti. Kad smo napravili tamo, bila je godišnja karta. Jel? Ja sam šališ u kupu, zato pa plivaš svaki dan. Na otvaranju pobednik Kupa Evrope i Kupa Šampiona. Zvezda Radnička. Petka iz Kupore, tako je Petka? A meni bi bolje bilo bilo Crvena zvezda Partizan. Ja sam Partizanac, ja nemoj da... Ja ne ti ih volim, ne ti ih mrzim. Miško, mi imamo pokrivanje za prilog. Sad je skrivanje za prilog. Aj sad, ključka me. Ajde, ključ. Onda ja znam kad treba, tamo. E, dobro. Ako ne snimiš... Dani se ja. Opet putuješ sam. Maži tamo, ej! Oho! Oho! Što kažem, žena je od pesmi Putu iz Selma i Nenađim se što sprozi do ovog vremena išti 3 gola za 6 minuta, ovo je inače. Na volej. Hajde, Stela. Ja bi ono loptu pojela. Vidi, ujebe. Baš je ono da. Ustani! Počet će da navijaju za nas. Izmjena ovoj skidni mače, izmjena sa prema 18, Rado Mladićević. Skidaj se. Za brojem 16, Miloš Ivanović.
Hvala, da boš idite jedno. Teren, napuštaju sa brojem 9 Stefan Radotić. I sa brojem 10 Stefan Radotić. Eto, loči piramide. Piramide radi. E, idite gore nazad. Ajde, sviraj, kad idemo kući. Kona sa Dejan, vjer. Ajde, sam pobjeda! Za off sam, gledaj. Još! Ne, nije smio da mu da, ni da je teo off sad. Evo je zadnja! Tako je. Ovo i ono glavo malo pre bilo najbolje. Snimio bi ću. Za malo. Ne brini ja sam. Gdje si ti račka, ne? Izvena u gostujućem timu i uče sa ovaj 15. Ja mislim da će produžetak biti 3. Nenad Marjanović. Ide da se presluča će igra. A tebe je napustio sa ovim 7 Vasilije Martinović. Ovo ne treba ti ni go. Ajde, sviraj, kraj ide. Da. Za minut. Je li ovo naša torba? A rano bi sad. Ajde. Aha, ja, ajde. Ja, ajde. Još 16 sekundi, jak ćemo po pravilima. Na 8 sekundi bi trebalo svirati kraj. 6, 5, 4, 5.